Pozdrav streama, ja sam Steelmojo iz Kazne i kao i obično za Kursor TV radim neke klipove koji su nekad manje, nekad više zanimljivi, ali u svakom slučaju uvek poučni. Danas ćemo raditi IS 3 i to čak moju partiju koju sam odigrao na streamu sa Kojotom. Neki od vas će prepoznati, a oni koji nisu imaće šansu da pogledaju zašto je ona zanimljiva. IS 3 je inače moj omiljeni tank, iako je tier 8, tank koji sam najviše igrao i u SL-u kad sam ga igrao i do skora sam držao posadu na njemu sa 6 kilova koje sam sad prebacio na IS-4 pošto mi treba za klanske, jeli. Ono što ćemo pokazati oko ovog tanka, zašto ga ja toliko volim, ima 4 člana posade i, na primjer, možete poboljšavati tu posadu sa nekoliko premium tankova. Na primjer, sa IS-6-icom ide na 1-1, IS-3A baš ne toliko, pošto on ima manje članova posade, ali ko ima, na primjer, IS-5 koji se dobio za vreme kampanje, isto ide 1-1. Problem je kasnije kad se ode na IS-7, znači T-10 ima iste članove posade, na IS-7-ici će vam faliti jedan loader, znači IS-7-ica ima 5 članova posade. Šta je kod ovog tenka fascinantno? Pa prvo top, famozni BL-9 ruski, koji često ne mora da suzi do kraja, a pogodit će. Znači, jedan od najboljih topova svog tijera definitivno. Alfa 390, znači prosečni damage je 390, 530 average kada udarite sa he, 225 penetracija sa AP municijom, 265 sa APCR zlatnom. Znači, fantastično. Fantastično. Šta je još zanimljivo kod ovog tenka? Pogledajte ovako, turret, na primjer, 249 frontalni armor, 179 sa strane i 100 od pozadi. Problem kod ovoga je što on ima slabe tačke koje ću pokazati kasnije, koje se nalaze uglavnom na vrhu kupole, tako da ko zna da cilja, jako morate da pazite kako nameštate. Naravno, koji svi heavy tankovi, pogotovo ruski, slepi miš, tako da nećemo se oslanjati na te stvari. Šta je zanimljivo još kod njega? On ide 38 na sat. To je za heavy tanka sasvim dovoljno, ali on brzo stiže dotle i prilično je okretan. Znači, prilično se lepo okreće u mestu. A kada ga nabuflate, on će realno, kada ima i biu i remer i tako dalje, pucati nešto oko 11-11,5 sekundi. Znači, kada sve stavite na njega što treba i ako dodate i racije tu, a to se može uraditi, i preporučujem bi vam, ako stavljate racije, da skinete medika. Znači, medika. Onda će to biti još niže, to ćemo naravno još pokazati kasnije. Ne može se reći da je najbrilijantniji od svih topova što se tiče ciljanja. Znači, disperzija je 0,4, nišani 3,4 sekunde, ali to se sve da smanjiti sa opremom, znači, ovo, znači nišanjenje može da ode na 2,7 kao što se vidi kada se namesti sve i nišanjenje će biti tu oko 0,4. Ali, kao što rekoh, ne mora sa njim da se suzi sve do kraja. Ne mora, on može da izdrži mnogo bolje. Ruska strana je prilično zahvalna za igru, znači pogotovo za početnike. Ako ste početnik, jako preporučujem da se kreće ovom stranom, jer posle ovih prvobitnih smeće tankova, da ih nazovemo, dolazi već ova podela KV1S i KV1, koji su već jedan i drugi fantastični za svoj peti tier i jako igrivi, i svi tankovi posle toga su kvalitetni. Naravno, ova linija je oklopljenija, koja ide ka IS-4, kao i sam tier 10 tank, a ova linija gde je IS-3 je agilnija i pokretnija i više se zasniva na pokretnosti tog tanka i njegovom postavljanju i skretanju, kao što ćete vidjeti iz demoa. Sam tank ima svašta nešto zanimljivo, ali ajde da krenemo polako. Prvo ćemo stavimo neku default opremu. Sad, dosta ljudi voli da stavlja na heavy ventilaciju. Ja vam za ovaj to ne preporučujem. Po meni je najbolji setup za njega ovaj pucački, a igram ga jako dugo, pa mislim da mogu i da znam nešto o njemu. I definitivno više volim da imam gun length drive ili brže sužavanje, znači remer za brže punjenje, vertical i gun length drive, da bih došao do ovih vrednosti tenka. Jer on onda pada već ispod 33 sekundi nišanjenja samo sa ovim. A drastično je bolji iz pokreta, a ovaj tank s kojim ćete morati iz pokreta ili polu pokreta da pucate jako često. I da kažemo da je posada kvalitetnija,
da dodamo da ima bio i da ima ovaj jedan ili dva pucačka skila. I pogledajte, on je već na 2,9 sekunde aima, što je po meni fantastično za ovaj top. A šta bi još bilo zanimljivo da se kaže, znači njegov view range neće biti neki i ne biste se trebali zasnivati na njemu, on je više brawl tank, kome je baš dosadno, može staviti binose. Umesto gunling drive-a pa da čuči negde pozadi, ali to po meni nije duh ovog tanka. Ako baš hoćete da igrate onako najnapumpanije kako treba, kako možete, stavite još evo i racije, pa ne znam, ono zlatni repair kit i obavezno stavite fire extinguisher, pošto to može da se desi kada sflankuje, evo tu, onda pogledajte. Disperzija ode na 0.36, što je poprilično lepo za ovako nešto. Ovo, to je maltene na nivou nekih mediuma i aim time je ispod 2.8 sekunde. Znači, nema mnogo municije, 28 metaka, tako da može se desiti da ostanete bez toga ako ne pazite kako pucate. Šta bismo još mogli pokazati ovde? Pa, naravno, oklop. Evo ono što sam pričao. Znači, on kad se iskreće, pošto ima ove iskrenute ploče, ako se lepo englujete, ove gusenice mogu da upiju hit shellove fantastično i ovaj sa strane deo oklopa, znači to sve, onda mu je iskreno jedina slaba tačka baš ovaj obraz ovde, jer ko zna, on će vas probušiti kroz njega, kada se okrećete pod nedovoljnim uglovima. Tako da morate non stop da gledate kako je neprijateljska cev okrenuta, pa malo da onako vrludate tenkiće. Ali ono što je jako opasnije, ako igrate neku, da kažemo, statičnu igru, je ova gornja ploča. Znači, ovu gornju ploču možda vam probije ko hoće. Znači, ako uđete u lice nekog neprijateljskog tenka, a on je viši od vas, na primjer, on samo treba da vas gađa ovde gore i probiće vas svaki put. Isto tako, ako ste iza nekog zaklona i kao, ha, ja sam sakrio donji deo tenka, neće me probiti ovde i tako dalje, a on će vas ovde probiti kako hoće. Znači, stalno morate da malo vrludate tenkom da biste preživjeli i uradili sve kako treba. Mapa koja se igrala ovde je bila Harkov, igrala se sa strane 2. A sad ima dosta ljudi koji vole notorno da idu ovde heavy-ima. Ja iskreno to mrzim iz dna duše. Ja ovo ne volim zato što neprijatelj može odavde da vas pumpa dok prilazite i po meni mnogo je bolje da vas zaustave i odavde i da vas pucaju. Znači, to po meni jednostavno nisu opcije. Barem ne za ovakve tankove. Ono što možete raditi je da odete ovde negde, možete otići ovde da se englujete i ono što ja najviše volim definitivno da uradim je da odem ovako i da zauzem ovo mesto odavde. Ako imate dobar platun da ima i nekih medijuma, možete odigrati ultra agresivno i otići svi ovde dole i tući se odatle. Šta je važno, zašto ja volim da budem ovde? Znači, ako nema neke jake artiljerije koje može da vas pogodi, odatle možete da pucate, pardon, odatle možete da pucate kroz ova vrata ovde, možete da i gađate dok prolaze ovde, možete da rotirate, možete da se prebacite, a imate jako dobar zaklon i vaši drugari koji su negde iza vas mogu da vas pokrivaju odavde, odavde, mogu da pucaju ovde ako neko pokuša s flanko. Znači, prilično je neka overall dobra pozicija, samo je poenta da vas nema tu nekoliko, nego jedan, dva čoveka u vrh glave. Ali mora da ima nekih ljudi okolo, iza vas, jer ako provale da ste sami, oni će samo kažu, ohoho, pa evo ga, ovo, besplatni freebie, sad ćemo da ga ovaj, malo preko kolena. I to bi bilo to. Znači, Harkov je generalno mapa gde treba ići od zaklona do zaklona i lagano kroz sve ćoškove dobijati neprijatelja, a ovaj tank može lepo da se engluje i može svašta nešto se uredi. Tako da vidimo kako se malo to igralo između mene i Kojeta i ovaj, vidjet ćemo šta mislite posle. I evo nas na Harkovu konačno, znači moćna istrojka, nafarbana, puna ožiljaka od upotrebe, jeli? I spremna za upotrebu zajedno s Kojetom u platunu koji igra Borsiga. Sada, ja sam odabrao onu moju omiljenu varijantu, pošto pogledajte partiju, znači fantastična je, ima samo 3 tier 9-ke, i nema artiljerije, znači to mi daje stvarno dosta mesta za neke manevre i da biram šta ću da radim. Imam Kojota sa sobom, znači imam nekoga ko će da mi pazi leđa. Sad, poenta priče je na primjer, ja sam Kojotu na početku partije rekao da vam pokaže, hop, zostavit ćemo ovde, ja sam teo da on stane na ovaj ćošak ovde,
odavde i da me odatle pokriva i da ima odatle šotove pravo, levo, desno i tako dalje. Ali on nije baš najbolje shvatio, pošto ko je levo i desno baš i ne razume najbolje. I ovaj, zalutao je na neko mesto, ali se snašao. To je glavno, to je glavno. I odo smo ovde do ovih sandbagova ili djubreta ili čega god, kako god da zovete, znači da ima ova rupica koja može se koristiti za zaklon. Znači meni je skoro ceo tank tu zaklonjen i samo je važno da mi niko ne pogodi krov moje kupole, koje je slabo mesto. Sada, na moju veliku nervozu, oni idu tamo iza ćoška i spuštaju se dole, tako da ja njih ne mogu da pucam. A pošto pokušam koji da objasnim gde da stane, prolazi mi jedan, pa onda i drugi tank koji ja kasno vidim i ne mogu da ih pucam. Znači, jao, besplatan damage, a ja ne gledam. Jao, jao, jao. No dobro. Oni shvataju da nemaju tu šta da rade, a ja pošto vidim da je većina ljudi spotovana, lagano napredujem. I jedina opasnost koja mi se desi je da ovaj obrati na mene pažnju, ali sam skapirao da on gleda onog Francuza na ulici koji mu je lakši damage i da će on se bakće s njim. Ja samo moram da gledam da neko ne jurne na mene iza ili kroz ova vrata napred, ali svi deluju dovoljno zauzeto, tako ja mogu da radim ovo. Jer kad skinem njega, mogu da nastavim do sledećeg ćoška dalje. To je ono što sam pričao, Harkov je mapa koja se igra od ćoška do ćoška i samo morate da dobro razmislite gde je neprijatelj. S druge strane, ono što meni ide u korist je Kojota iza, koji mi govori šta se dešava iza mene. Znači, da li ja moram odmah da se okrenem da pucam na nekog ili mogu lagano da igram ovde. Znači, ovi lightovi što donose pare Grand Final su doneli toliku količinu nubara, da izvinete, koji igraju lightove, da je to jezivo. Znači, ljudi jednostavno nemaju pojma šta rade s njima. I moćni iskec koji se ne probija sa 200 i nešto penetracije. Da li je on moćan ili sam ja ovde ispao vuna, to su dve različite stvari. U svakom slučaju, ovo je način kako možete englovati iz trojkicu, tako da on ne može da me probije, jer je moj ugao tenka prilično oštar. Sad ja računam da on neće napuniti dovoljno brzo, ali se malo ne računam dovoljno, sreća on ne zna dovoljno dobro da cilja. Tako da, sasvim lepo prolazim protiv njega. Nešto me neće visoke alfe, znači ne zabadam baš nešto mnogo preko 400, ovaj top može stvarno zbore 450 i više, ali može zbore i manje, 350. I opet izbliza sramoto moja, ne probijem iz keca, nadam se poslednji put. Ono što je važno, sve vreme okrećem tank tako da mu ne dam mogućnost da me lako probije. Znači on mora da razmišlja šta će, kako će. I sada imam dva izbora u ovoj partiji. Znači razmislite ovako. Partija je na 8-6, izgleda super za nas, ali su njima devetke žive uglavnom. Nama nije ostala više ni jedna, 8-7. I ja rešavam naravno da pogonim prvo Kovetu, da očistimo zadnji deo mape, pa da onda zajedno krenemo dalje. Jer to je poenta, kada imate nekog platuna, treba igrate zajedno, a ne da non stop celu partiju kao i vidimo se na kraju. Ovaj mučenik naravno šanse nije imao, ni da je krenuo da se okreće. Moćni kojac sabija i idemo dalje. Sad ovo je ona oblast jedna koja se ona znači da može se igra agresivno od starta. Znači vi kad imate neki platun mešano heavy i medium, možete ovako s ove strane gde sam ja ići sa heavy-om, na primjer, a medium idu skroz na liniju iza vas. I ako vam neko priđe pokuša jurena na vas, oni samo cap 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 snajpuju, a vi ovde držite ćošak. Ako nema nikog, nastavite dalje na ovaj uspon i oni idu dalje sa desne strane. I tako možete da realno prebijete i mapu, u zavisnosti kako se postave neprijateljski tankovi, ako ih nema dovoljno da vas ustave, bukvalno da im utračite u bok ko ono jak platun. To je uvek dobra varijanta i dobra stvar. U svakom slučaju, mi dolazimo ovde, partija se izjednačila na 11-11, njima su žive dve devetke, a naši drugari su kolektivno rešili da isključe mozak i da se samo ubiju. Jer zašto da ne? To je popularno, jel? U svakom slučaju, 12-11, ja ovde brzo pokušavam da isečem i nadam se velikoj alfi za E75. Pošto znam da on mene ne vidi, a ja koristim spot onog pokojnika, ali naravno, udario sam nešto preko average-a, ali to nije dovoljno da završi takav tank.
I sad prvo sam mislio da odem ovde da ga odsečem, ali sam onda shvatio da su tu E50 i ovi da će koje da ostane sam, pa rekao ajde neću. Idem ovde oko ćoška da ih odsečem. Ali drugar Koki ne gleda, ne gleda, ne gleda i prima dosta damage-a. To je bila he granata od E50 koja ga je zavarila za toliko. I njega hvataju i ja ostajem sam na 4 čoveka. Sad šta je poenta kad igrate na 4 čoveka i na više ljudi? Mora brzo da se skine broj topova koji igra protiv nas. Sad ja sam rešio da ignorišem ovaj jako dosadni 12 eko, iako može da me prebije. Jednostavno, radije ću živim sa njegovim damage-om nego sa E50 koji me zabija sa 400 ili 500, u zavisnosti kako me pogodi. Tako da, on mi je bio prva meta i nadao sam se da ću ga probiti za veći damage. Ali, alfa me ne služi. Kada on pada... E, ovo su moje opcije sada. Tri neprijatelja. Pogledajte sada. Znači imam tri neprijatelja oko mene. Istrija koji će doći tu negde iza. Ili ovde napred, ne znam tačno gde. Svi imaju malo health-a, ali ja sam na shot E75-ici, na primjer. To je ozbiljan problem. I u reloadu sam, a oni dolaze. Znači, mora da pazim šta radim. I ovo je moj izbor bio. Brzo da iskrenem tanka i da zaklonim se u letu, tako da me on bounsuje, jer je se uspaničio. I sad sam već u odličnoj situaciji. Njih je dvojica, ali sam opet u reloadu. Sad, šta je njihova greška? Naravno, greška je, na primjer, ovaj Istrija je odigrao po devojčica, da se kaže. Znači, ne rade se takve stvari. Ja sam opalio metak, on je morao da ide na mene odmah i da mi da taj metak, odlučno. 12T je stvarno uradio mučenik sve što je mogao, više nego njih dvojica zajedno. Ali eto, jedan metak me nije probio. Zato što ipak, kad ja okrenem kupolu ka njemu i malo iskrenem tank, ipak je to mali topić. I nije mogao da me reši. Tako da je on bio moj 8. kill. Lepo za mene, žao mi za tebe, drugar. Šta se radi? Ići ćemo sad na statistike, pa ćete da vidite par zanimljivih stvari koje vjerojatno niste primetili tokom partije. A da pogledamo na moćnom VOD replaysu šta se uradilo u ovoj partiji. Experience je prilično solidan za heavy tank. Znači 2500 ravno. Sa premijom, naravno. 1666. Mark of the Devil. Bez premijom, ako se gleda. Dobio sam naravno Top Gun i Redly Walter, koje se dobije za 8 kilova. Steel Wall, dosta su me napucavali, vidjet ćete koliko. I dobio sam Spartana, pošto sam uspeo da odbijem taj poslednji shell koji bi me ubio. I to ne jedan, boga mi. Evo kad se pogleda, Kojot i ja smo prvi, to je glavno, ali sam ja naravno iznad. Šteta, falilo nam još neki kill pa da dobijemo i Crucial. Znači 3700 damage-a, to je onako solidno. To je, da kažemo, ispod 10 metaka njegovih koji probijaju. Ali ono što je zanimljivo, isto toliko ima skoro i nešto više damage koji sam blokovao armorom. Znači, jako važno, 14 metaka me nije probilo. 14 metaka sam uspeo da odbijem. Od 18 koje sam upalio, jedan sam promašio, a dva nisam probio, ona dva sramotna na iskecu, onaj koji sam promašio kad sam onako ofrljao, palio metak onom bulldogu, ako se neko seća. I to vodi ka ovom krajnjem rezultatu. Para bez, pošto se malo pucalo i zlato, ali za ovakvu kratku partiju solidan experience i zanimljiva partija i situacija koju sam teo da vam pokažem i zato sam i snimio ovaj video, kako da odreagujete u nekoj klač situaciji sa istrojkom. Hvala vam što ste gledali, nadam se da ste nešto naučili, ste se malo zabavili i možete pogledati čak ovo i na streamu uživo kako smo Kojot i ja igrali, pošto je i on objavljen na YouTube kanalu. Uživajte i sledeći video će uskoro. Ćao!